Poštovani gledalci, dobar dan. Moje ime je Milan Stojanović. Počinje emisija Hoću da znam. Ima puno razloga zbog kojih je danas moja gošća Ljiljana Milanović, urednica pozorišnog programa u Niškom kulturnom centru. Ne znam da li ste znali da i u oblasti kulture moraju da se raspisuju javne nabavke. Recimo, ukoliko želite da u Nišu vidite nekog reditelja, da on ovde radi, da bude angažovan na nekoj predstavi ili recimo nekog glumca. Između ostalog i o tome, danas u emisiji Hoću da znam. Ljiljana, dobar dan. Dobar dan. Nasmijali ste se? Pa jesam, zato što to traje već mesecima, znači, tako da smo mi ovi za neke programe do sada i uradili. Kako to javna nabavka, prosto vi ste u kulturi 10 godina, možda i okvirno taj period, kako to izgleda, prosto da li se osjećate kao da radite recimo bez omalovažavanja upravi za poljoprivredu koja recimo u nekom trenutku radi na trebovanju nekog semena ili nekakvih hemikalija, kada raspisujete javnu nabavku za reditelja ili glumca? Niški kulturni centar je uvek imao javne nabavke. Znači, za hotele, u vreme filmskih susreta i svega ostalog. Pričamo o konkretnom slučaju. Tako je. Ali do sada nikada nismo imali da umetnici takođe podležu tom. Prosto nemoćni smo bili, znači zakon tako glasi. Najopterećenija je naša pravna služba, jer sada urednik kad napravi program, mi dostavljamo pravnoj službi, pa onda oni to prekucavaju, pa se obraćamo, znači to nije Ministarstvo kulture, obraćamo se baš javnim nabavkama i onda oni odobravaju ili ne odobravaju. Koji zakon prosto propisuje da se to radi? Zakon o javnim nabavkama? O javnim nabavkama, da. Ok. I ajde recite mi, da li, kako reaguju ti ljudi kad im kažete, e, znate šta, ovo će malo da potraje, 2 meseca, 3, dok ne bude završeno? Pa... I sama ta terminologija javna nabavka za jednog umetnika. Pa, ljute se, naravno. Znači, evo, ja sam uradila javne nabavke u svoje opterećene kolege u kulturnom centru za javno čitanje drame gospodina Vidoslava Petrovića o Branku Miljkoviću. To je bilo u okviru dana Branka Miljkovića. Postupak traje oko 2 meseca. Vi pošaljete sve i onda oni odobre. Ja sam tada, znači kao urednik pozorišne redakcije, dobila 100% odobrenje za to javno čitanje i nisam se usudila da glumcima baš kažem da moraju da apliciraju, jer oni treba da vam budu ponuđači. Jasno, baš sam to htio da... Znači da ako neki glumac jeftiniji od Aleksandra Mihajlovića... Upravo to, vi raspišete recimo javnu nabavku za javno čitanje poezije Vidoslava Petrovića, ili kako ste već rekli. To je njegova drama Branko Miljković. E, okej, drama. Znači, vrlo ozbiljno pričati. Kako raspisati, ali ne, ovo hoću da mi prokomentarišete. Vi raspišete javnu nabavku za javno čitanje drame određenog autora. Prosto on treba da bude učesnik. Kako mogu da se jave, pošto taj sistem podrazumeva da mogu da se jave bilo koji umetnici? Najveći problem je bio što je mladi talentovani glumac Miloš Cvetković bio odabran od strane autora kao neko koji je najbolji da tumači lik Branka Miljkovića. I ovi tu imate problem. Ali možda je bio neki bolji ponuđač. Pa, na svu sreću nije. Ali to stoji onda neko vreme na našem sajtu i ukoliko nema negativnih pritužbi ili... Tako da smo mi to uspeli da ostvarimo. To ne važi za sve kolege. I to upravo, znači, kad pričamo o danima Branka Miljkovića, neke stvari su bile i odbijene, pa se ponovo obrazlagalo. Dobro, da ozbiljimo priču. Priča je vrlo ozbiljna. Svakako, vrlo je ozbiljna i ovo nisu. Jesmo pričali kroz smeh, ali prosto su stvari koje moraju na taj način da se pričaju, jer meni je ovo prosto i negde nenormalno i smešno. Kako je moguće u kulturi, pa na kraju u medijima pričat ćemo i o tome, kako je moguće meriti prosto te stvari? Na taj način. Znači, uvek je neko ko je na čelu kuće taj ko mora da istupe ispred kuće i da se bori. Ali ja smatram da svi mi moramo da damo podršku. Znači, nas ima 5 urednika izdavaštva, znači, vodimo neke samostalne programe, ocenjuje nas publika i svakako da je i
našoj direktorici potrebna takva pomoć. Sada je to isto za filmske susrete, znači mnogo puta povećeno. Ne znam baš tačno da li i glumci koji dolaze na filmske susrete moraju da prođu taj deo, to će vam ipak Bojana reći. Znači, i ona se zalagala kod ministra kulture Tasovca da se mi toga oslobodimo. Znači, to nema veze direktne sa ministarstvom kulture. Ako se setimo i... Dobro, više zakona tretira tu jednu oblast. Tako je, ako se setimo, upravo je ministar kulture i ismejavao najviše. Da, on se šalio. Znači, za umetnike koji rade dok je bio direktor Filharmonije. Tako da mi vršimo pritisak da se on vrati, da se pridruži, a ne da bude ili da ignoriše sve to. Znači, ozbiljna je stvar zaista u pitanju i mi to nekako... na nivou grada moramo da tražimo. Nismo samo mi u pitanju, i ostale kulturne ustanove su u pitanju. Ja sam slušala skoro upravnika pozorišta koji je takođe govorio o tome. Ali mislim da je možda kod nas najozbiljnije, jer mi prosto radimo mnogi segmente za koje već postoje institucije u gradu. Znači, pozorišna redakcija i pozorište nisu isto. Znači, mi radimo i edukativne sadržaje, jedan širi okvir, imamo sjajnu saradnju sa pozorištem i to jeste jedna kohezija. Da li je direktor pozorišta bio tu na vašem mestu relativno skoro i isto je pričao da mu to pravi problem? Tako je, pa mi smo... Može da objasni ljudima da moraju da prođu, da reditelju da objasni da mora prođe kroz javnu nabavku. Naravno. Za svoj komad. Znači, evo... Neki izlaz sam ja pronašla, to nije izlaz. Ja sam sada dogovorila predstavu kad se završi Nišvil, pa pre nego što počne veliki filmski susreti, odlučili smo da ovaj avgust bude pun kulture u našem gradu. Ivan Tomić, sjajan glumac Beogradskog dramskog pozorišta, mi smo već sarađivali više puta, sada je mnogo u javnosti poznatiji kao voditelj bulevara P92. 22. će biti ovde. 22. će biti ovde, a upravo ga imamo na vezi. Aha, sjajno. Tako da možemo da ga čujemo i da ga pitamo. Ivane, da li nas čujete? Čujem vas malo slavno. Ivan Tomić, negde kolega, ali i glumac. Ne znam koliko ste čuli deo našeg razgovora. Šta mislite vi o tome što glumci moraju da prođu te javne nabavke da bi došli negde da gostuju? Kako se to vama čini? Pa to je totalna glupost iz ugla glumaca. Razumem da je to možda značajno iz ugla organizacija koje rade, ali sve to, ja znam, ako zavisi od kriterijuma. Ako je kriterijum samo najniža cena, onda ćete dobiti glumce ili glumce koji očajnički žele da rade ili za manju cenu, tako da... Dobro, evo ja bih recimo mogao da za izuzetno nisku cenu se prijavim negde da glumim, ali ja to ne umem. Pa naravno, a isto tako mogli biste da se prijavite i negde da režirate po veoma niskoj ceni i da dobijete ansambl nekog pozorišta relativno ili veoma kvalitetan i resurse pozorišta i da radite sa tim i da upropašćavate to zato što prosto niste za taj posao. Tako da morao bi da postoji nekakav kriterijum po tome ko može da ide uopšte na te javne nabavke, ko ispunjava standard da u javnoj nabavci kaže ja hoću da uradim posao glumca ili posao reditelja, a to mislim da nije slučaj. Jeste vi naišli na neku potpuno, kako da kažem, nenormalnu situaciju vezanu za to? Jeste prošli kroz neku nabavku? Jesam, prolazio sam svi ovi javni nastupi, stand-up komediju koju radim, kada se radi o domovima kulture, prolazi kroz javne nabavke, s tim što ljudi kažu nama se dopada ovo što ti radiš, voleli bismo da ti dođeš, međutim postoji to sa javnim nabavkama, ajde pošalji nam, onda ja to šaljem, onda treba prođe taj neki vremenski period i to tako bude. Dobro, vi ste... Ako bi se u tom trenutku prijavio neko ko, na primer, znači nemamo standard, da li je njegov nastup bolji ili lošiji, i ponudio nižu cenu, to je potpuno nenormalno. Mislim, ljudi bi onda morali, ti ljudi bi morali da uzmu tog nekog, jer je ponudio nižu cenu, ali ne radi se o prozorima, niti o iverici, niti o nekakvim drvima, nego se radi o poslu koji treba, mislim, prosto... To su prosto stvari koje nisu merljive na taj način, to je potpuno jasno. Recite mi...
komentar. Set medijskih zakona donet, prosto vi ste negde i kolega, radite bulevar na B92. Kako vam se sve to čini? Moram da vam kažem da nisam ispratio taj set medijskih zakona. Više me zanima ovaj zakon o pozorištu i šta će sa glumcima da se dogodi po tom zakonu. Dakle, zakon o kulturi. Jedino znam da sam ispratio da to verovatno će značiti gašenje lokalnih televizija. Tako je. Tako da to nikako nije dobro, zato što onda će lokalne zajednice, kao što su, na primjer, Novi Sad, Kragujevac, moj grad, odakle sam ja, Niš, dakle, gradovi koji nisu centar, a Bog zna da decentralizacija nije urađena u Srbiji još kako treba, dakle, ti gradovi će ostati bez svojih lokalnih televizija, što ne, nikako nije dobro i morat će da se oslanjaju na ove velike nacionalne televizije, to je televizije koje imaju nacionalnu frekvenciju, a to će dodatno da otežava, mislim, ne znam kako bi taj rad izgledao, a i to sigurno za populaciju, dakle za građane koji žive u tim gradovima nije dobro. Hvala puno na ovom uključenju, vidimo se u Nišu 22. augusta, doviđenja. 22. za stand-up komedijom. Upravo tako. Da li sam dobro čuo? Da kreativno reagujemo na nekreativnu stvarnost. Hvala puno na uključenju. Čuli smo, prosto negde smo pod istom kapom, Ivana Tomića brinu prosto više ti zakoni koji se tiču glumaca. Mene lično, a i neki deo javnosti... Ne, nisam ja tako razumela. Znači, naravno da vas više zanima mediji, a da nas više zanima kulture koje smo iz tog segmenta. Ono što je meni jako važno, a to je da naši predstavnici negde, da li su poslanici pa predstavljaju grad u Skupštini ili su u nekim komisijama ili su na čelu našeg grada, moraju prosto od nas da dobiju argumente. Jer ne treba niko da zna sve i nemoguće je potpuno, znači mi radimo desetine godina, znači taj posao i prošli smo mnogo toga, znači moramo argumente da napravimo sa kojim, odnosno da pokažemo koji su argumenti na osnovu kojih se bunimo i tražimo promene. Ono što je jako važno, što nismo rekli... Konkretno na što misliš, na što mislite kada kažete argumenti? Znači šta su argumenti da... Na koje stvari, da pokažemo da želimo šta? Koji su argumenti da se ne rade javne nabavke za glumce? Argument je javne nabavke, službe koje o tome odlučuju. Oni ne znaju ko je Miloš Cvetković, oni ne znaju glumce našeg narodnog pozorišta, njima je sedište u Beogradu, oni ne znaju ko je Vidosav Petrović. Znači, oni zaista ne znaju. Znači, uopšte javne nabavke kada je u pitanju... Naravno da ne treba, ali... Samo po sebi se isključuje prosto. Ali morate da date i argument koji je važan, zbog čega oni ne mogu o tome da odlučuju. Ministarstvo kulture, mi smo sve vreme okrenuti, znači, instituciji koje po čijem kapu mi radimo, znači kultura i medije, oni ne odlučuju o tome. Znači, odlučuju ljudi koji uopšte ništa ne moraju da znaju ni o Niškoj televiziji, ni o našim umetnicima. Znači, ne moraju da znaju ni o Ivanu Tomiću. Tu je upravo neki disbalanser. To je ono što... Izvini što te prekidam. Potpuno je negde nenormalno da o nečemu odlučuju ljudi koji prosto nisu po prirodi svog posla uključeni u celu tu priču. Dobro, ali ja... Onda to treba staviti pod kapom Ministarstva kulture. Pa dobro, ja bih radije stavila pod kapom lokalnih samouprava. Ili lokalnih samouprava. Zato što se mi borimo svi... Znači, da li kulturom, sloboda medija, znači, borimo se za bolji život našeg grada i naših građana. Ivan je u jednom trenutku kazao da u ovom trenutku više se je bavio prosto tom problematikom glumaca. Ono što sam ja pokušao da te pitam u tom trenutku jeste činjenica da smo i mi, kad kažem mi, mislim na medije, cela ova aktuelna situacija posle donošenja seta medijskih zakona, pa i kultura pod kapom jednog ministarstva. Kako ti se čini, kakav je odnos tog ministarstva prosto prema ovom delu Srbije? 10 godina si u ovom poslu. Pa dobro.
I kako ti se čini? Pa isto kao i vama. Znači, ja samo smatram da, a imamo pomaka u ovoj sadašnjoj konstelaciji vlade, da ministri moraju da budu na terenu. I to je isto iznenađenje neko od prethodne vlade. Ministri moraju da budu sa građanima, moraju da čuju probleme iz prve ruke i da na taj način i direktno obećavaju ili objašnjavaju šta mogu da urede, šta ne. Mi nemamo takav kontakt sa ministrom, a imam jake argumente zbog čega to pričam, jer mi smo kao kulturni centar pozivali, znači bili smo prosto kuća gde se to organizovalo i dešavalo i ministar kulture je dolazio i razgovarao o problemima kulture u našem gradu. Znači, to mora tako da bude. Mislite da je neke ranije ministar, ali tako? Naravno. Ovaj ministar, da li se pojavljivao, gospodin Tasovac? Pa ne da se nije pojavljivo, nego ne možemo da dobijemo ni odgovore. Znači, da ne govorimo o tome da nema neke podrške, a pritom i vi ste imali iskustva da niste mogli da dobijete ni odgovore sa argumentima kad je Niška televizija u pitanju. Što ne znači da mi grdimo ministra, nego ga pozivamo da dođe, da se uveri kako izgledaju naši festivali, koji su problemi u kulturi. Znači, on ima vrlo pozitivan odnos kad je naša direktorica razgovarala sa njim, ali morate da budete na licu mesta. Ako uspete da dođete do ministra, dovedite ga i kod nas. Pa mnogo, mnogo... Da prosto vidi kako izgleda jedna lokalna televizija koja... Značajniji ljudi iz Beograda nisu mogli da zakažu, znači, sastanke. Ja sam to slušala, znači, od direktora Jugokoncerta, koji je direktor Gitar Art Festivala, od upravnika Srpskog narodnog pozorišta, znači, to jeste problem. Mislim da smo svi ravnopravni, bez obzira što su oni možda poznatije imena, a ne biti u sredini, znači, Kruševac, Niš, znači, i čuti te probleme, onda vi prosto nemate argumente da uopšte se izborite za nešto. Ja sam sve vreme tebi ili vama malo persirao, malo ne, krajnje neprofesionalno, ali to je prosto zbog toga što mi sarađujemo jako dugo. Upravo je to moje naredno pitanje pred krajem emisije. Zbog čega je po vašem mišljenju bitno da prosto grad ima javni servis? Naravno, od javnih servisa čini mi se nema ništa zakonje donet. Ali prosto, da li možemo nešto učiniti i da li možemo da očekujemo podršku? Pa prvo, ne verujem da bi bilo uopšte ovakva emisija. Da vi niste javni servis. Znači... Pa na papiru nismo. Ja mislim da većina nas ne misli da je bilo šta gotovo. Mislim da imate ogromnu podršku, ne samo sugrađena naših gradskih struktura sa najvišim nivom, mislim da imate podršku gradonačelnika, mislim da imate podršku svih direktora institucija i mislim da zaista moramo svi da se ujedinimo i da se borimo za to da imamo objektivnu televiziju u našem gradu. Bila sam skoro da promovišem omaž Vuletu Aleksiću i to je neka tema koja će biti lepa i u buduće da značajne Nišlije dobiju svoje veče. Da, bila je puna. I zahvaljujući vašoj televiziji, da li zahvaljujući vašoj televiziji je sala bila puna? Uradili smo dobru promociju. Pitanje je da li bismo to mogli da uradimo na nekoj privatnoj televiziji. Ali ne samo to, nego ja 10 godina radim ovaj posao. Prosto to negde jesu nekomercijalni sadržaj do kraja, koji ja verujem, radio sam i u privatnim medijima, ne bi našli prostora prosto da budu ispraćeni na ovakav način do kraja. Mi imamo više prostora prosto za to i negde imamo ulogu da te stvari radimo. Evo jedna paralela. Znači, Ivan Tomić je na B92. On će biti gost na vašoj televiziji. On će verovatno animirati ekipu B92 da uzme izjavu i promoviše ovu predstavu. Šta mi treba da radimo? Da sačekamo trenutak kada će B92 ili bilo koja druga nacionalna televizija imati vremena da posveti par minuta onome što se dešava u našem gradu. Naše programe, znači, naravno da neće. Velike festivale, Nišvil, filmske susrete,
snimit će otvaranje i zatvaranje, mi nećemo prosto znati i nećemo moći da obavestimo sugrađane šta se u našem gradu dešava i da gradimo taj veliki imidž našeg grada. Znači, decentralizacija u tom smislu zaista mora da postoji. Ja vrlo retko ću pogledati RTS, vašu televiziju ću pogledati da vidim šta se od kulture dešava, znači šta se desilo u našem gradu, šta je rekao naš gradonačelnik, to me više interesuje nego šta je rekao Siniša Mali. Kakav prodor imate što se tiče drugih medija u gradu, takođe lokalnih, ima ih još nekolicina? Dobro. Nekorektno bi bilo pričati o kolegama bilo šta loša. Naravno, mi svi sarađujemo, ali je potpuno drugačiji odnos. Znači, ja ću sačekati da me neko od kolega pozove. Ja verujem da ne možemo da pravimo poređenje. Prosto, vi ste naš javni servis. Znači, nije RTS. RTS ima Beogradsku hroniku, gde ljudi koji žive u Beogradu mogu da saznaju šta se dešava u Beogradu. Ja želim da znam šta se dešava u našem gradu. Znači, koliko je pitanja koje se postavljaju u jutarnjem programu, od onih životno važnih pitanja svima nama do problema o kojima pričamo kod vas u emisiji. Ovih dana je Nišvil u našem gradu, jedan od najvećih festivala u ovom delu Balkana, bez problema mogu da kažem. Pričao sam sa direktorom festivala, pre par dana bio ovde u studiju, kaže da RTS će snimati neke programe Nišvila u Beogradu, a za ovih 80 u Nišu prosto nema mogućnosti, imali su neke svoje zahteve. Da, pa to su financijske stvari na koje mi ne možemo da odgovorimo kao, znači, to će sigurno biti kad su filmski susreti. Ja verujem da je to odnos koji bi bio i u nekoj perspektivi, ukoliko zakon zaista zaživi i prosto ovaj deo Srbije, kao na onoj mapi Srbije, bude prekriven činjenicom da nemamo javni servis, da Vojvodina ima i da postoji nacionalni. Ostali smo dužni za kraj, da kažemo samo 22. Ivan Tomić, koga smo malo čas čuli, glumac, jedan od voditelja Bulevara, bit će u Nišu. 22. ali ono što je jako važno, ja za Ivana Tomića nisam radila javne nabavke. Prosto nije bilo. Da, pa moramo da završimo. Čovjek ima iskustva, kaže, sa tim javnim nabavkama. Kaže, potpuno je to okej. Znači, treba vam 2 meseca. Pritom, ukoliko se bilo šta promeni među vremenu, radite živ program. Znači, evo daću vam konkretan primjer. Znači, uvek moramo da se pozivamo na primjer. Omaž Vuletu Aleksiću. Bilo je predviđeno da učestvuje i Desko Stanojević, koji je zajedno sa njim bio na sceni. Čovjek živi u Beogradu. Nismo imali sredstva da platimo putne troškove bez honorara. Znači, svi su smatrali da je čast da učestvuju u omažu, niko nije tražio honorar. Grad je želeo da nam izađe u susret i da iskoristimo već neko službeno vozilo, da nam doveze umetnika i da ga na taj način vratimo. Kasno smo dobili potvrdu za tako nešto, glumac nije došao. Znači, vi do poslednjeg trenutka ne možete, ako vam se nešto u hodu otkaže, da zamenite sa nekim drugim. Javne nabavke su zakon ako uredite. Znači, ne može kod živih programa. Isto tako da ja danas sam imala grip, nisam mogla da dođem. Znači, vi ćete uzeti sledećeg gosta. Ne možete za mene da radite javne nabavke. Prosto ste mene pozvali da vam ispričam o stand-up komediji. I sada ono što je najvažnije. Mi smo i branije i uvek sarađujemo, znači institucije moraju da se pomažu. Ja sam razgovarala sa direktorom Kulturnog centra Mišom Jovićem, oni tu obavezu nemaju, tako da smo mi partneri u organizaciji stand-up komedije. Narod rekao varijantu da prosto prenebegnete te stvari. Pa jesam, ali i tekako se uključuje Studentski kulturni centar, oni jesu profesionalci u tome, oni će nam dati dvorište univerziteta, daće svoju opremu, daće i pomoć u promociji, znači njih ćemo vidjeti ovih dana. Udružili smo se, znači udruženim snagama. Da li je to rešenje? Upravnik pozorišta Ivan Tomić mi je takođe ponudio u segmentu da sarađujemo. Da li je to neki izlaz iz ovih stvari?
Znači, ja zaista ne znam... Izlaz ono što smo pričali malo čas, da prosto moramo da ih ubedimo našim argumentima. Ja ti se izvinjavam, opominju nas kolege, moramo da završimo. Pričat ćemo još, vidjet ćemo se još, prosto probili smo sve termine. Mnogo ti hvala na gostovanju, hvala ti što si došla. Ja želim da se još dugo vidimo još, to i sve moje kolege, znači sasvim sigurno, i da ovi svi damo podršku i ubedimo čelnike grada da mi moramo da zadržimo naš javni servis. Očekujemo najbolje. Hvala ti puno na gostovanju, na podršci. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, pričali smo o više tema, ali prosto ukoliko želite da se oprobate u glumačkom poslu ili u rediteljskom, pratite javne nabavke o kojima smo pričali, pa se javljajte, možda dobijete ulogu u nekom filmu ili pozorišnoj seriji ili gde god važi zakon o javnim nabavkama. Ostanite na kanalu Niške televizije. Doviđenja.